Svim građanima Pirota želim 2021. godinu zdravu i sreću. Mislim da je to u te dve reči sve satkano. Da budemo zdravi, da normalno živimo i radimo i da budemo srećni svojim stanjem, svojim životima i svojim aktivnostima. Želim također da im poručim da se ne odriču lako svojih ciljeva. Proći će kriza, a mi moramo da imamo svoj cilj, ne smemo da zapadnemo u neki strah, paniku, u neki očaj da je sve loše, nego ajmo da radimo, da razmišljamo pozitivno i desit će se pozitivne stvari.